Bird machine. Check. I pozdrav ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo da čutite, daj samo uvodni vidite završim. Dok se ono stigu. Ne zna nija. Dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo da radimo salto challenge. Znači, danas ćemo da radimo salto, ne znam ga nija, ne zna ga nio. Ja znam. A ne zna ga... Znaš, jel? Stop. Sad ćemo da vidimo. Sad ćemo da vidimo kako će mladi... Ja ne znam. Ne znam. Ti si rekao da znaš i... Ajde, počni. Mogu vam. Ajde, džibile, mogu vam. Ja najde ovdje se skijam. Ništa, ono je luze. E, da vidimo kako će da uradi salto. Stani. Ajde. Kako se slomio? Slomio se žešće. Kaj, stani. Kak se tvoji utisci? Nikak. Hoćeš ti da probaš salto? Ajde ti probaj. Ajde. Dobre! Zove te ona. Mogu li? Možeš. Jel dobar? Nije. Ja, na glavu. Ajde, da vidim ovoga. Ajde. Kako će? Ajde, da imamo kako će da uradi salto. Malo da ubližimo i... Ajde, počni. Napuni mi kuzicu. Čekaj malo da se stresim. I jesi li si udario? Nabire! Dobre. Samo sam se napunio. A vi, mladi gospodine, šta vi sad ćete vi u mom videu? Vidite, gospodine, ali ja sam glavni aktor ovdje. Glavni aktor moj govan. Ajde, drži, sad ću ja da uradim salto, samo da vam pokažem. Ovo najlon, evo. A, guzice, sam više napunio. Ajde. Ajmo! Možemo li početi? Jesi spreman? Jesmo li? Ajde. Ajde. Bismillah. Oooo! Kako se čini moj salto? Super. Nikakav, jel? Nemoj ga slomit. Ča, tebi da vidim. Ča će ga on uradit? Kako je bio? Dobro. I ovo. Moram kraći, stavim, smrzao sam se. Šta sam te napunio iz snijega? Šta je snijega? Što si rekao da je moj salto nikak? Pa nikak. Da. Aj, sliđi! Moram samo kraći se stavim. Sad ću ovdje da vam pokažem salto. Znači, sve što treba da uradite je da u skoku, mislim, kad krenete skočite, skupite noge i ovako se uhvatite prvi. A to ti ne radiš. Evo. Samo da vas obljam. Veš li mi uradio drkavica? Mogu li? Mogu li? Može, ajde. Ajmo! Ajmo te, brat. Moje lednje slođe za muzicu. I? Super. Jel bio dobar? Jeste. Vau, bre. Nije dobar. Evo. Gledaj. Dim ovo gozgo, kada će više sa skijama. Evo nam ga deda mraz. Daj tu moju kameru sad. I evo ljudi, za kraj videa, još jedan salto. Sačekaj, samo malo da se zaleti. I to učaj salto. Ajde. I eto ga ljudi, to bi bilo to. Ako vas se svide, obavezno ostavite... Znači ako se svidio video, obavezno ostavite like, subscribeujte se dolje na kanal i vidimo se.